Ils sont très bien. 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 Но когда стоит вопрос, но бывший стиль практики, как и сама структура варианство. Какое у него, какое место варианства? Условно создано, а затем и практичную раду. Особенно се ние много променило сен тоа што постоја редовно и мастер студије. Значи, три години сад на Федоме редовно студирање и да може. Osudili su Jelena, Jovana Zvetlana. Jelena je bila u Kini, potpala za džep preko centra Konfucije. Jelena, koliko je srednjoškolaca bilo ove godine? Zapravo, koliko je zaradilo svoju Kini? To nije potpuno za džep, znanje se plaća, naravno. Da, nije potpuno za džep, pa bila je 10 ukupno srednjoškolaca koji su izabrani ove godine da borave 5 nedelja u Pekingu. I oni su zapravo imali takmičenje u aprilu koje su zaradili su da zapravo taj put s tim što su karte neke njih morali sami da plate, ali sve drugo je bilo bezbedno, tamo smetite i sve ostalo je bilo za bezbedno. Međutim, kako te dolete u Kini, kako možemo stvari dolete u Kini, sve ne znamo da platimo sve ne znamo. Uključite zapadnju koju je preko mladih istraživača svako leto provela i ovo u Interskoj kanti u svijetu. Uključite ono istraživača da je opće iz plaća. Uključite kanti